Dobrodošli u novo izdanje emisije Karte na 100. Moje ime je Kristina Didanović, a moja današnja gošća je vrlo popularna trap zvezda koja gde god da se pojavi diže prašinu. Ona je nekako drugačija i jedinstvena i danas se družimo sa Indođijom. Dobro mi došla. Bolje te našla, Kristina. Kako si? Dobro. Šta se novo dešava u tom životu? Pripremaš nam neke nove projekte? Da, da kažemo na lageru su 2 spota, gotova, spremna, čekaju pravi trenutak. Ja da čekam. Dugo si radila na tim projektima, nekako, kad si poslednji put izbacila pre 5-6 meseci, čini mi se neki novi projekat? Tako je, ima 6 meseci već, sigurno. Ali vidi, ovaj jedan projekat je onako malo stariji i nisam htela da žurim sa njim i bila sam u fazonu, ajde čekamo pravi trenutak. Nažalost, sad su se izdešavale ove katastrofe i onda nekako nije ni vreme ni mesto da se bilo šta izbacuje, pa ću još malo da sačekam. I još jedno iznenađenje koje je spremno bilo pre ovog projekta koji sam sad završila. Tako da jedva čekam da vidim kako će ljudi reagovati. Da li će biti neki duet? Da, bit će, ali ne sad u ovoj prvoj turi. Dobro. Da li si spremna za moju današnju igru? Hoćeš odmah da pređemo na pitanja? Bojim se, ali ajde šta da radimo. Srećno i izvoli, slobodno izvuci karticu koju ti želiš. Ajde prvo nek bude ovo. Čija karijera je precenjena? Pa ima više i mojih kolega i nekih osoba čija je karijera precenjena, ali... Koga bi izdvojila? Ne znam. Iskreno ne znam šta da ti kažem. Ne znam koga bih mogla da navedem, ali... Pitanje zvuči kao da je nešto loše. Nije loše. Pa zvuči, kad bi ja sad odgovorila i dala nečije ime, bilo bi loše. Mislim, zvučalo bi loše. Neću nikog pomenuti, zato što neko može da kaže i da je moja karijera precenjena. Tako da, iskreno, ne mogu ti dam pravi primer. Zato što u nekim trenucima nečije karijere su užasno precenjene, neke su totalno zapostavljene, tako da nema... A čija je zapostavljena sad? Moja. Šalim se. Nije, zapostavljene su... Pa neke, sad su u našoj industriji zauzele neke druge vrednosti, onako mesto, da kažemo, i gledanost. I, mislim, ja sam prva rob toga. Shvatila sam da neke stvari ne mogu da idu onako kako mi želimo i prosto ne znam. Ne znam što bi ti rekla na ovom pitanje. Ajde prvo je pa da ga preskočim. Dobro, ajde dok se opustiš malo. A kaži mi, ti si nekako jedna od retkih trap zvezda, da kažem, koja si se izdvojila, mlada si, vrlo uspešna. Šta misliš, kako ti je to pošlo za rukom? Pa, tako što sam radila. Tako što sam radila i ja uvek kažem, ne znam, ja sam na ovom estradnom nebu kratko, ali sam u industriji već jako dugo i ja nisam ona osoba koja je žurila za slavom. Zato me i dan danas onako, što kažem, boli uvo, ali nekako sam došla do tih godina i sazrela toliko da mogu da posao sagledavam sa neke realne strane. I ja sam ranije bila onako, mislim i dan danas sam artist, ali ranije sam bila onako nastrojena malo, da kažemo, ne znam, iz nekog drugog pogleda sam gledala sve i nešto sam bila onako ljuta. Jer sam pravila muziku, sam pravila mnogo dobru muziku i sve što sam krenula da radim i da izbacujem nekako nije imalo smisla zato što nisam imala neku potporu i nisam imala naravno uslova da radim ono što hoću. Znači sad ja ako hoću da izbacim, ne znam, neki ludilo trap spot, ne mogu zato što nemam novca. I onda, na primjer, skupim pare, pa onda i od štapa i kanapa napravim nešto, pa onda kao to ništa ne uradi i onda tako sve je od nule i smorite to, na kraju se osjećaš onako loše. Koliko si se puta tako osjećala? Mnogo. Mislim, ne mnogo da bih onako... Odustala? Ne. Pa i sada mi se to dešava, ne bi nikad odustala, jer nekako muzika je nešto što živi u nama. Ja za sebe kažem da sam neiscrpan izvor inspiracije. Sve me inspiriše, ti me trenutno inspiriš. Očekujem novu pesmu. Ti imaš, izvini, od gospodina Zdravka Čolića. Imam, da.
Šalu na stranu, ne znam, nekako sam... Čekala sam pravi moment da ja u glavi sazrim. Dosta stvari sam ja propustila, u smislu propustila. Pustila sam ih, imala sam mnogo dobre ponude, mnogo ozbiljne ponude, gde ko zna šta bi sad sa mnom bilo. Ali nekako nisam bila spremna na to. Ja sam bila i trener i išla sam i na fakultet i htjela sam da budem profesorka i svašta nešto. I totalno ta sveta kosila sa mojim životom nekako. Te ovo, te ono i onda nisam bila spremna ni na hajp, ni na ovo, ni na ono. I onda sam bila onako kao ajde čekamo pravi trenutak. Ali ti nekako i sad imam utisak da ne voliš previše da se pojavljuješ u medijima, da ne voliš da privlačiš pažnju, a opet sa druge strane privlačiš pažnju. Da, jer nemam... mislim da nije trenutno vreme da ja, na primjer, izbacim album. Ne želim nekako da na taj način trošim svoje poene, što se kaže. Jer iskreno, kada neko izbaci album, to mora da vredi tog naziva album. To je kruna naše karijere, a ja mislim da krunu ću možda, ko zna, znači ja kažem, možda sledeća godina bude ta. Ali volim da radim, volim da stvaram i nekako nešto se malo oduži. Pa sam ja onda kao u fazonu, ma nema veze, ajde još malo, pa da pripremim još neki projekat. Da bude još bolje, da. I onda kao, ajde. Dobro, možemo sledeće pitanje. Izvinjavam se. Nešto mi je suvo grlo. Da li postoji nešto što kriješ od javnosti? Sigurna sam da svašta kriješ, s obzirom da malo šta i znamo o tebi. Pa da. Ajde, podeli sa nama nešto što gledaoci ne znaju. Nešto o meni? Ja ne znam. Jako volim da budem sama. Da budem slobodna sama, da mi ništa ne odvlači pažnju. Volim da ne gledam u telefon. Možemo sledeće pitanje. Ajmo malo odavde. Čekaj. Najiritantnija osoba sa javne scene? Očekujemo da budeš iskrena. Kontrakulturna. Da li bi gostovala kod nje? Da. Naravno da bi. Pa dobro, ja sam nekom iritantna. Ima ona svoje dobre strane, ali što ja kažem, žena treba bude pitoma. Znaš da si ti možda treća osoba koja je gostovala kod mene i koja je to rekla da je ona jedna od iritantnijih osoba? Pa ona izaziva to u ljudima, što je, s neke strane će neko kaže to je super i normalno. Kada si ti na neki način drugačija od drugih, naravno ćeš da iritiraš. Tako i za mene. Mene ljudi kad me vide uživo su u fazonu Bože šta sam mislio o tebi. Ali ona je onako posebno iritantna jer ima tu taj ego koji je nesalomljiv, a jako brzo lomljiv i lako lomljiv. I nekako samo, ja mislim, dovoljno pametni ljudi koji mogu da uoče te stvari vide to. Ali ne kažem, nije ona sad kao brda je takvih riba. Koga bi još izdvojila? Pa ne znam. Ne znam, ja sam uvijek iskrena, ja uvijek kao se javljam i pričam o tim stvarima, mislim se javljam, odgovaram iskreno na ta pitanja, ali neka bude za ovo pitanje ona. A evo ti si rekla da mnogi imaju drugačije mišljenje o tebi, a da li ti to namjerno želiš i da izazoveš kod ljudi, kod publike i da namjerno iritiraš nekim svojim postupcima na društvenim mrežama ili to radiš nesvesno? Ne, to je nekako prirodno, ja kažem, to su moji alter egoji koji zauzimaju svoje stavove u datim situacijama. Ja sam, dok se družimo, totalno jedna osoba, na intervju sam druga osoba, na bini sam treća osoba i to je nekako ono što me, ja mislim, izdvaja od drugih i moje nekako gledanje. A koju osobu kod sebe najviše voliš? Ovu u intervjuima ili ovu na nastupu? Ne, kosa se ova Sabine i ona kada, što je sama sa sobom. Te dvije osobe najviše volim kod sebe, a ima ih 14. Možemo dalje. Ajde, koliko imaš pitanja ovde? Imam dosta, boga mi. Osoba sa javne scene koja ti je na blok listi.
Kaži slobodno. Čekaj bre, razmišljam, stani. Ko mi je na blok listi? Ja nemam ljude na blok listi, znaš? Jesi sigurna? Čekaj. Ja tebe pitam, ne znam. Znaš da nemam. Gledam sad, imam. Devito. Aha, znala Ali on je mene blokirao. On je mene tebe? blokirao, pa naravno. Pa nisam ja taj tip. Jeste se sreli vi nekad, se srećete po događajima, s obzirom da kažem da ste u tom nekom krugu? Posljednji put smo se sreli na mjesecu. Tamo pre koliko 2-3 godine. Kako ste odreagovali? Ništa. Pravite se da se ne poznajete? Pa ne, vrlo se mi dobro znamo, nego kao... Okreneš glavu na drugu stranu? Ne. On ili ti? Ni jedno ni drugo. Ali nismo imali prilike ni da kao čao, mi smo u dobrim odnosima. Nismo mi kao na loše noći. Čekaj, u dobrim odnosima blokirao te? Pa da, blokirao me zato što, ne znam, možda i više nije, nemam pojma, ne pratimo se već dugo. Proverit ćemo posle. Proverite, slobodno. Ali ja znam da je on mene blokirao. Još davno. Tako on rešava svoje probleme. Aha. Ja mislim, pozdrav za njega. Bože, evo ti pitanje, u koga si više bila zaljubljena, u Devita ili Lacku? Kako se nadovezujemo? Pa dobro, bit ću iskrena, pa u Devita. S njim sam imala ozbiljnu vezu, pravu jednu ozbiljnu vezu a Lacko je bio onako nešto prolazno i ništa kao nešto... Znaš da nisam ni znala da si bila sa njim gostove kod mene, pa mi on to rekao. Kad sam ga pitala sa kojom osobom sa javne scene je bio i on mi baš tebe spomenuo. U Devita? Logično. Mislim, nosi masku, ne mora da bude. A čekaj, kako ste se vi... Evo ga opet, jel moguće? Sad ćemo da pričamo o njemu. Dobro, ajde, da vidim šta je sledeće pitanje. Šalim se, ali ja sam mogla pre emisije da ti kažem, nemoj me pitaš to i to. Tako i on to radi. Što on ne želi da priča o tebi? Pa ne može. A čekaj, šta se tu desilo? Pa on nekako tebe blokirao, ne želi da priča o tebi, povredila se ga ili... Pa raskinuli smo. Ne. Više on mene povredio nego što sam ja njega. On je raskinuo sa mnom i sve. A koliko je uticalo to na tvoju karijeru, da kažem što si bila sa njim? Pa malo pre si spomenula. To bio isti dečko što sam ga malo pre spomenula ili ne? Aha. Da. Loše uticalo na moju karijeru. Zato što prosto nismo se... Sputavao te u svemu tome ili... Da. Ne kao da je on mene sputavao. Sputavala sam ja sama sebe. Nikad ne može neko drugi da ti bude kriv za tvoje postupke, ali prosto jednostavno nismo bili stvoreni jedno za drugo i putevi su nam se razišli, ali evo, pitanje je da li si u dobrim odnosima s njim? Jesam. Kao ja jesam sa njim, on sa mnom ne znam. Mislim, nema šta, nismo ni u kakvom odnosu. Ali nismo loši. Da se sad ja njega prozivam, on mene, nadam se da to ne radi. Šalim se. A je li vi nekad sarađivala opet sa njim? Ne. Ko zna? Tamo kad budemo imali 50-60 godina. Vidjet ćemo. Najteži moment u životu. I što se tiče privatnog života i što se tiče karijere, da kažem. Ajde da navedem iz karijere. Kao lakše mi je da se setim, pošto ovako život mi nije mazio nikad. Sad u posljednje vreme, kad sam malo sama sa sobom, kad više se zauzimam za sebe, mi je super. A u karijeri, ajde, naravno usponi padovi, saradnici vamo tamo, imala sam jednu divnu saradnicu s kojom sam imala možda bolju vezu nego sa bilo kojim momkom i bilo kojim prijateljem. I bila sam spremna da nekako deo svoje karijere dam njoj u smislu i energije i vremena i svih mogućih kontakata i ljudi i sebe, što je najvažnije. I doživjela sam jednu strašnu izdaju. Ne samo nje, nego i mnogih ljudi oko nje koji su bili
koji su stajali iza mene. Tako da to je možda nešto najstrašnije što mi se desilo. Znači, čak me je bolelo više nego neki ozbiljni raskidi. Onako jedna strašna izdaja koja nadam se da me naučila da ne dajem više šakom i kapom. A koliko je teško naći dobre saradnike? Ja sam mislila da je to onako nešto prirodno i najlakše na svetu. Gledajući onako malo unazad, moji redovni saradnici su moj rođeni brat Coja, Jackson, svi ljudi ti okolni koji su mi prijatelji, koji su moji kućni prijatelji. I onako prije par godina sam se združila sa tom osobom. Onako sam je videla na nekom dešavanju i rekla sam, bukvalno sam je gledala, tako posmatrala sam jedno sat vremena i rekla sam joj želela bih da ti učestvuješ u svemu što ima veze sa jednim delom mog posla, gde smo se jako povezale, družile. Šta ti se dopala njena energija pa si tad? Da, njena energija, ali ona je bila dosta mlađa tad i onda verovatno to sazrevanje i taj ego koji je verovatno proizašao iz svega ovoga čime se bavimo, joj je dao za pravo da me onako baš pokopa, a znajući sebe, ja sam bila kao, svi su očekivali da ću da napravim haos opšti. Mene to toliko povredilo da sam samo učutala i da sam rekla više nikad neću uzeti ni nju, ni bilo koga koji ima veze sa njom usta i svaki vid komunikacije, svaki vid bilo čega je gotovo. Eto, to mi je možda najteži trenutak u karijeri. Dobro, možemo dalje. Kao da zaplačemo malo. Kako je došlo do pesme Troši pare? Ta pesma ti je, pa rekla bih, možda i najbolje prošla. Pa da, evo broj sad već 20... Da, baš sam danas gledala, 20 miliona. I što je stvarno... I koliko je prošlo, godinu dana možda ili ne? 8. marta prošle godine sam je izbacila za žene i tako je na kraju... Vratio mi se kao poklon. Izbacila sam je kao poklon i vratila mi se isto tako. Ne znam, Troši pare onako... Ja kažem ženska himna. Napisala sam je za nekih 45 minuta. Došla sam kući jedno veče i pred nje sam izbacila onu pesmu Daji. Gde sam opet bila onako, to je neki reggaeton, neki ne znam ja šta. I onda sam izbacila i bila sam u fazonu, okej, opet nešto pričaš, opet imaš neku priču, ljude boli uvo za priču. Ljude boli uvo za tekst. U ovoj zemlji, ja sam rekla... Ma sad ću ja da napišem drugu pesmu. Sad ću ja napišem nešto što nikad ne bi napisala. I tako sam to uradila i svašta nešto sam uradila nakon toga što nikad ne bi uradila i izašla sam iz svoje komfort zone i desilo se to da je to u stvari najbolji recept za uspeh. Da malo pobegneš od sebe i te osobe koje... Dobro, našla si dobar recept, iskreno. Da, baš sam ponosna na nju i mislim da mi je ona je ta jedna od najviših tačaka moje karijere. Na što sam jako ponosna, naravno i svi saradnici koji su učestvovali u tome. Spot koji je brutalan, baš ponosna na taj... Jel si najviše novca uložila u taj spot i u tu pesmu? Da, ovo što trenutno je na YouTube-u, da. A sad za ostale projekte vidit ćete. A koliko je teško da posle takvog hita nađeš još jedan hit? Jel imaš sad to da kažem da se plašiš kako ćeš sledeću pesmu, kako će da dostigne taj uspjeh i taj vrhunac? Ja mislim da se svi plaše toga. Da kada jedna pesma napravi toliki uspjeh da su ljudi u fazonu šta sad da radim. I to je onaj strah koji... Ali izvim što te prekidam, ali nekom se desi da tokom cele karijere nema hit dobar. Tako je. Znaš, tako da... Baš sam skoro pričala sa nekim, ne znam sa kom je gostovao, kaže 17 godina tražim hit kao taj. Ja kažem, ali dobro, svako te opet prepoznaje, ti imaš ličnu kartu, tu pesmu i kao to je to, bolje to nego da nemaš. S obzirom da se danas svašta nešto i snima i mnogo je teško da pesma, da kažem, živi toliko godina. Tako je, ja kažem, ja imam, mislim, nije to sreća, to je uspeh. Znači, taj recept po kom sam ja išla, koji sam sama napravila,
je doživeo uspeh i doživeo je to da ona sada na 4 dana broji po 200.000 pregleda. Znači, ta pesma živi, ta pesma će živeti i ko zna dokle će ona da ide. Ali to je ozbiljan problem kada si nesiguran u sebe i kada si nezahvalan. Jer ja kažem, ja sad, da mi je ovo kao, ajde, koga briga, znaš kao, ja kažem, aj sad, izbacila sam Mangupa, koji nije loše prošao, koji ide sad svuda na radiju, svi znaju pesmu, ali nije... Nije kao troši pare. Nije. Jer troši pare je momentum, generalno slogan, znaš ono, troši pare. I ti kad čuješ nju, bila dobra, loša, bezobrazna devojka, sponzoruša, dobra devojka, ti ćeš nju da pevaš. Zato što ima taj mantraški onako, ima taj naš melos, ima malo turcizma, ima malo, baš je onako začinjena, brutalna produkcija i nekako ne bojim se. Bila sam ono u fazonu, jebote šta ću da radim ako... Ali ja od toga nemam ništa. Imam samo zahvalnost da kažem... Ali si očekivala u nekom momentu da će baš ovako dobro da prođe? Jackson je bio najtačniji. Mislim, najtačniji i njega smo prešli. Ja sam ciljala 10 miliona. To je bio neki moj cilj i evo je... Duplo. Radi samo. A na šta im dođe troši pare? Joj Bože, na sve. Na sve živo. Ali najviše verovatno na kozmetiku, na hranu, na neke svoje džidža-bidže što volim da crtam, volim da čitam, to strašno volim i onda gluposti neke, rokovnici, lepe hemijske bojice, da ti ne pričam. Znači, najgluplje moguće stvari. Ajde da sam ona osoba koja uđe u butik pa kao, ne, ja sam ono u fazonu. Da li bi pre snimila duet sa Jacksonom, Lackom ili Devitom? Kao sa svima sam imala duet. Sa Jacksonom imam pesmu još pre, 10 godina, ja mislim. S Lackom imala sam pesmu koja nikad neće izaći. Zbog čega? Pa zato što je nismo završili i zato što nismo se složili kao oko aranžmana. I ona stoji tako. Vjerojatno ću sama da izbacim. Šalim se. Ne, nek stoji. Nije. Mnogo dobra pesma, što je najgore. Pa šta čekate? Pa otko znam, možda se čeka neki moment dobar. Dobra pesma. A sa Jacksonom sigurno. Jackson mi je najjači. S Jacksonom sigurno zato što s njim i radim. Stalno sam s njim i onda nekako znam njegov način rada, znam kako gleda na sve ovo. S njim sigurno. Nešto, znam da sarađuješ sa njim, ali nešto se spekulisalo i da ste imali nešto više od saradnje, da kažem, emotivno. Da. Jeste... Da, sad se stalno priča o tome. Ali nek se priča. Ako ljudima odgovara da se priča... Čekaj, polako da pričamo malo o Jacksonu. Ne, ostavit ću. Kakav je on kao prijatelj i kao saradnik? Divan, on mi je onako neka najbliža osoba. Sigurno od njih 5-6, on mi je jedan od najboljih prijatelja. Težak je do jaja, ali je dobar. Ima dobru dušu, ima dobre stavove, ima onako jedan, da kažemo, uredan život u smislu ima red, rad i disciplinu i to je nešto što ga krasi i krasi ga to što je nenormalno vredan. On lik ne prestaje da radi. Znači, meni se zadesi da ostanem, pošto faktički on živi u studiju. I stalno je bleja tamo, mi samo cirkulišemo. Ja na primjer, da ostanem da spavam, ja se probudim u sred noći, on je lik. On sam radi svoje pesme, sam radi svoje spotove, cima se oko 1056 stvari, radi nama pesme, radi svima mix, mastering. Znaš ne znam, nekako... Ja njega obožavam. A što on tebi zamera? Da li ti daje neke savete? Da li ti... Da, bre, mi smo se... Neki sad kažu da nas dvoje
mi smo bili ko rogovi u vreći. Znači ja kad sam bila mlađa, ja njega znam od svoje 9. godine, nismo mogli da se sastavimo. Znači on dođe kod mene, dođe kod Soje, ja uđem u sobu, kreće pakao i on odlazi kući. Znači mi nismo mogli da se sastavimo u jednoj prostoriji da isfunkcionišemo. I onda sad verovatno, pošto je on izvalio da sam ja workoholik i da mnogo gotivim da radim i da sam onako totalno sve ono što je mislio da nisam. Nekako smo se baš dobro razumeli i oko projekata i oko sagledavanja stvari ovih u kojima smo svi konstantno. Jer mi svi, znaš ono, mi radimo 24 sata. Koliko god ja sad ne izbacivala pesme, tu si, radiš. Ne radiš sebi, radiš nekom drugom. A kako komentarišaš njegovo učešće u realitiju? Lepo. Ja znam da se to davno završilo i to uopšte ne treba ni da se priča o tome. Ali on je baš bio tamo dobar. Bio je super, nije bio ona vrsta ludaka dok onaj prostor može da te dovede. Iskreno, mi smo svi bili baš ponosni na njega. Ja mislim da sam bila tad prva godina fakulteta. Ili ne. Možda čak i ne. Mislim da sam bila i starija. I da sam 24 sata smo gledali reality. Ja sam bila u fazonu, neću završiti školu zbog ovog mentola. Ajde da se završi. I hvala Bogu, izašao je i verovatno nešto što mu je trebalo za život da nauči. Mislim, nikom ne treba to. Ja se slažem s tim da nikom ne treba takva stvar u životu da te bilo šta nauči, ali svi imamo neki put i eto. Dobro, možemo dalje. Da li si osjetili da te neke koleginice ne gotive i da li su ljubomorne? Neko ko me ne zna, na primjer kad se nađemo u nekoj prostoriji, ja vidim netrpeljivost, vidim onako, da, za ljubomoru ne znam. Ja generalno nisam ljubomorna i onda mislim da ni ne odajem tako to nešto, nisam ni nadmena. Jako sam komunikativna, imala sam nekih momenata da sam čula da neke osobe, neću ti sigurno reći ko, da neke osobe pričaju svašta nešto o meni. Onda smo se našli tako u nekim zajedničkim situacijama i prostorijama i onda sam tako čekala da mi se neko javi i vidim da se to neće desiti jer verovatno, ne znam kako izgledam, ne znam šta će da se desi, ja ću da skočim na tebe, ne znaš. I onda tako ja priđem i čim se nasmejem, čim popričam 2 rečenice, sve je to dobro. Trudim se da sa svima budem okej. Naravno, ako si retard, nemamo o čemu da razgovaramo, ne postojiš za mene. A ima takvih mnogo na našu... Pa ima. Nema ih mnogo, ima pojedinaca, pacijenata, ali uglavnom sam i sa pacijentima našla zajednički jezik u nekim stvarima, dokle se razumemo i dokle možemo da komuniciramo, onda se okrenem, druga strana i to je to. Mnogo je teško ovo da me pitaš zato što ja, na primjer, sam osoba koja mene ovo ne zanima. Ja samo sam ovde u ovom društvu, u ovom poslu, zato što se ja bavim muzikom i radim ono što volim. I po tome ću da sudim i vama. Ne znam, kakva god da si ti osoba, ako radiš i ako se trudiš i ako imaš, ne znam, da si slikarka, da si artist u muzičkom smislu, da praviš čaše, ako možemo od toga da napravimo neku priču i ako se meni sviđa tvoj rad, to je nešto što je nebitno. A ono gde možemo da se družimo, da mi neko prija, onda je to predivno zato što nađeš neku osobu koja se bavi istim poslom, u istim smo i problemima i nekim uspesima i onda nekako... Ali većina žena sa naše strade je dobra. Znaš, svi imamo neku masku i svi smo kao nešto, ali na kraju kad popričaš sa nekim, izvoliš da je... Jel postoji neko da si imala drugačije mišljenje o njemu, to je loše mišljenje, pa kad si upoznala da si promenila? Da, bilo je i negde da sam imala dobro mišljenje, pa kad sam ga upoznala je bilo katastrofa. Ema Radujko, za nju sam imala katastrofa mišljenja, znači ja nju nisam mogla smislim.
I onda sam je 2 puta smo se, ja mislim, videle i bukvalno smo ovako nešto pričale. Ja sam, odmah mi se srušio ceo moj stav o njoj, jer ja sam bila u fazonu, ljudi, sklanjajte ovo biće kad god se pojavi. I bila sam u fazonu, ma brate, ja ću nju prebiti jednog dana. Bukvalno sam rekla, prebiću je. Kao toliko me iritira. Ali nije ona mene iritirala, nego nešto mi je tu bilo sve neprirodno. Ona mala, pa je ozbiljna, pa nešto, znaš. I dok nisam upoznala tu njenu najbolju stranu, koja kači za sve to u njenoj ličnosti, da to koliko ona hrabra, da je radna jedna osoba, da je dosledna svojih stavova, nekako sam joj rekla, mi smo sedele, jednom smo izašli u kafić i sam joj rekla, Ema, ali sve je bilo super, mi smo se kao, znaš, ono, kreće druženje, kao sve super, super. Ja ovako gledam i razmišljam, bože, da li da joj kažem? I kako ona odreagovala, šta je rekla? Ne znam, ali sigurno nešto gotivno, zato što bismo sad imale već problem. Ali sam je gledala ovako i razmišljam, bože, da li da joj kažem, što bi ti to njoj rekla, znaš? Ali onda razmišljam, jebote, koliko si puta pred nekim rekla, ono, sklonite mi tog debila. Kao bolje da čuo od mene nego od drugih. Ne, nisam ni tako razmišljala, nego ona toliko dobra. S meni je došla i rekla, Ema, ti znaš da sam ja sam bila u fazonu, prebiću te. Znači, bila sam spremna da kad te vidim, da te šutnem u glavu. Znači, evo, bukvalno je to tako bilo. I ništa, to smo se smejale, stvarno smo imali nekih zajedničkih tema za razgovor u tom periodu. Ona je onako, drugar je, brat je. Nije ona, ima stav, ima taj neki, to neko držanje koje ljudima jako smeta, ali je burazer i čovek jedan onako hrabri. Ja bi sarađivala sa njom? Naravno, pričale smo već o tome, ali sve čeka neko svoje vreme. Dobro, možemo. Sljedeće pitanje. Da li je istina da si u emotivnom odnosu sa Jacksonom? To sam te već pitala, ali odgovor nisam dobila. Pa, ako se misli na ljubav, da. Da, ja njega obožavam i volim i on je jedna od mojih srodnih duša. Neka bude. Dobro, idemo dalje. Da li ti smeta što te upoređuju sa mi Mercedes? Pa ne smeta mi. Negde sam rekla da mi smeta zato što me stalno nešto pitaju za nju. Ne smeta mi, mislim, što bi mi išta smetalo, mogu da me upoređuju sad sa ovim ovde bonzai drvetom, ali ne. Ne samo što ne želim da nas spajaju, mi nismo iste i totalno su nam drugačiji pogledi na artističku estetiku, na neke stavove. Mimi je glava i respekt. A kaži mi, da li si ispratila njeno učešće za PZ i kako generalno komentarišeš to takmičenje? Ne znam. Ne znam, nekako... Ja ću da gledam sa muzičke strane. Uopšte neću da pričam kao... Moje lično mišljenje što se tiče muzike na pesmi za Euroviziju je oči. Oči, znači, i upravo je onaj čovjek, ne znam ko je baš bio u žiriju, poslednji, ozbiljan neki producent, stari, zaboravila sam ime. Ne mogu setiti ni ko je bio uopšte u žiriju. I lepo je rekao, bukvalno se obratio javnosti i rekao, ljudi, izvinjavam se što su nam pesme, čast izuzecima, ovoliko loše. Mila je dobra pesma. Po meni je falilo aranžmanski da se desi neki moment gde će onda imati neko ispevavanje visoko, pošto on peva ludilo. I to je falilo. A da li si očekivala da će on uopšte da prođe? Ne. Mnogi su se iznenadili. Ne, ja sam, na primjer, rekla, meni se sviđa on. Njegov nastup mi je ništa posebno, ali mi je pesma dobra, ima smisla i aranžmanski je dobra i jaka, samo što mi je falio taj treći refren, ima on gde se spusti, pa onda ide taj zadnji. Ali mislim da je on, da je ta pesma, nadam se da će to da uradi to na Euroviziji, možda i nešto se desi. Taj poslednji predrefren, da je se desila neka kulminacija, da je poraslo sve, to bi bilo ludilo. Sve ostalo mi je prosek. Harlemke, okej, ništa posebno. Kada mi sad uđemo u ranije radove artista koji su se javljali i prijavljivali za PZ,
mnogo bolje prosek. A Mimi kakva ti je bila? Prosek ima ona jačinu, ima taj stav, ali nešto što se zove nastup. Ima grube stvari u sebi i ima fine stvari. Kao kad gradimo jednu kuću. A ta kuća, da bi bila smislena i da bi bila onako stilizovana, evo, na primjer ovo. Ko će da se sjeti da sad na bilo ovo kamen ili ne, tu ide malo drveta. Pa ajmo malo svetla, pa ajmo malo nijanse, pa ajmo malo ovo. To čini nastup koji mora da sadrži pevanje, igranje, glumu i harizmu. Harizma kad je jaka i kada to dominira, to je super. Ali nešto što treba bude svetski mora da ima pakovanje. Ja ne kažem da je ovaj princ za to. Ne kažem ni da je Mimi, ne kažem ni da su Hardamke, ne kažem ni da je... Meni je Vukajla bila najjača. I ona je bila... Pa ona je bila jedna od favorita, da kažem, što se tiče publike i generalno ljudima se dopalo. Ona je nekako, kad pogledaš, svetska. Svetska ima to... Meni, na primjer, u prvom polufinalu falila mi je jasnoća, što je i ona sama čula pa popravila, onako bila je malo nejasna u versovima. Ona je imala taj veliki, tu kulminaciju cele pesme gde je imala taj prodorni, visoki, dugački ton koji niko nije imao. Tam je, ja mislim, imala nešto kratko. Imale su neke pesme koje nisu zapažene, ali opet nisu imale dovoljno dovoljno pakovanje da bi se nešto desilo. Možda je Bog rekao da princ ode i nek mu je sa srećom i želim mu stvarno uspeh. Da li bi se ti ikada prijavila? Da, ja sam htjela, prošle godine sam bila hoću ove. I onda totalno sam se obmanula nečim drugim, ali što da ne. Da, prijavila bih se sigurno. I možemo sljedeće pitanje, to je poslednje pitanje za danas. Ti si ga već izvukla? Ovo je poslednje, ne, moj još malo. Ajde. Ko je fejk, a ko stvarno živi ono što repuje? Vojaž je fejk. Opa. Pa jeste, mislim, on ima momente u pesmama gde je on šmekerica i to je... Ti delovi su verovatno istina. Mislim, sad pričamo realno, neće on se ljuti na mene, znamo se vrlo dobro. Ne živi ni on, kriminalac. A pravi je Copi. Dobro. Sad, eto, na pamet. Ajde, daj mi još malo. Ajde, zbog toga vidiš da te puštam samo da odgovaraš, neću pod pitanja ti postavim. Ovo smo primali, najteži životni moment. Ajde, ovo ću. Da li si ikada napravila namerno dramu na mrežama samo zbog pregleda? Ne. Ne, ali mi je padalo na pamet. Ali znaš šta mi se dešavalo ranije? Da uzmem, na primjer, na Instagramu, napišem povredim ruku. I sad mi je zavijena ruka i ja se slikam ovako i izbacim story i napišem nju na maksilofacijalnu, ja se kaže maksilo ili maksilofacijalnu, a ja u krevet. I onda kao ljudi, šta si uradila vamo tamo i onda bacam u fore. Ali ne bi to ni radila. Osoba sa javne scene s kojom ne pričaš, rekli smo, na blok listi sam. Hoću sve da uradim. Jesi svima uradila sve ili u svima ostane kako? Zavisi kako sa kim, ali ajde, imamo vremena. Ovo smo rekli, podeli sa nama jednu tajnu koju gledaoci ne znaju o tebi. Volim da kuvam. Ko ti je najviše pomogao u karijeri? Dobro pitanje. Šta bi bilo da ga nisam imao? Coja. Moj menadžer Dača McDames i Jackson. Da. Moja sveta trojica. Najčudniji zahtev od nekog fana. Videla sam da ti tamo odgovaraš ljudima po komentarima, da se nešto svađaš sa njima. Baš sam skoro nešto čitala. Ali ne radim to stalno. Kad ti dođe, kad ti je dosadno. Kad mi je dosadno, bukvalno. Ali što se tiče fanova,
trudim se da pratim svaku svoju fan stranicu. Imamo grupu, to jest oni su napravili grupu gde su mene ubacili svaku noć, laku noć, vamo tamo. Naravno, ne radim to svaku noći, ali baš se trudim da imam konekciju sa njima. Ne fanovi, fan grupe, ali fanovi i njima se trudim da odgovaram. Nešto mi Instagram sjeban i onda, na primjer, kad završim nastup, uopšte mi ne očita storija koliko su me puta postavili, nego sve je nešto zabačeno i onda što ne odgovara, što ne vidiš, ti nisi. I onda sam u fazonu, čisto da znate ljudi da se to dešava i ako neko ima znanje oko toga da mi pomogne. Mnogo volim svoje fanove. Ko te je od kolega razočarao? Ajde, seti se, vidim ti u pogledu da već imaš nekog na pameti, ali... Ova moja bivša saradnica. Ona me razočarala i zaslužila je da je nikad ime ne izgovorim i neću. Ali želim joj sve najbolje. Ona nije poznata javnosti ili jeste? Pa nekima jeste. Dovoljno smo tu imale odnosa da bude. Hvala ti puno, Indođe, što si bila moja gošća. Nadam se da ti je bilo prijatno sa mnom. Posle toliko dogovaranja, konačno da se družimo. Ja mislim da prošle pola godine sigurno. Hvala ti puno, želim ti puno uspeha sa tvojim novim projektima i da tvoja sledeća pesma isto dostigne 20 miliona kao što je Troši pare. Hvala puno. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji. Ostanite uz program Hype televizije. Mi se družimo i sledeće srede u 19:30.